U toku današnjeg popodneva, Nenad Macanović Bebica se trudio oko Miljane Kulić. Ne bi li je ponovo pridobio, pa je čak dolazio do izolacije da proveri je li jela nešto, dok ga je ona uporno izbacivala napolje. Kulićeva je šokirala sve, kada je na ulazu u Belu kuću, nešto kasnije počela da udara Nenada po licu. Šta ti je, što radiš to, pitao je on, a onda je usledio još jedan udarac, pa još jedan, pa niz novih, ali on udara je čoveka, vikao je Zola. Kaži mu da ne prilazi više, bunila se Miljana. Neka je, odgovorio je Macanović.